mislim da je brand kao brand je vrlo bitna stvar. Ako imaš brand, ako napraviš od toga brand, to je ono što najviše vredi. Ta etiketa. I to smo mi koristili i koristimo i dan danas. I ne bežimo od toga. Tako da je tu opet sa jedne strane nama bilo malo lakše u odnosu na neke druge ljude, jer smo imali brand. Imamo brand Brena, ili mislim, Brena je opet taj nosioc svega, gde je ona medijski ispred porodice, Filip, Stefan i Viktor i ja smo tu kao porodica i tu pomažemo se, ali opet je Brena ta koja je ispred nas, a mi smo normalno tu okolo, pored, iza. Boban ne voli da se medijski eksponira, ali svi naši main poslovi, znači glavni poslovi, ja bih volila da ti to kažeš ili da to kaže on, sve velike poslove je on pokrenuo, razradio, započeo i na kraju ih je prodao. To što on ne želi da se eksponira, ovo je, ja mislim, prvi put. On je čovek koji voli da ili da priča o tenisu, ili da priča o biznisu. Tako da sam ja previše eksponirana u medijima, a ja moram da priznam, ja sam se najviše bavila show biznisom, znači snimala sam filmove, radila sam koncerte i bavila sam se kućom, decom i porodicom. A sve ostale poslove u našoj porodici sve je započinjao on, razradio, doveo ih do nekog maksimuma i na kraju, znači, prodao je.